U vreme kada je Zoran Đinđić upisao filozofski fakultet, počeo je postupak za otpuštanje osmoro profesora koje je tadašnja vlast obeležila kao protivnike Tita i tadašnjeg režima. Zoran Đinđić, tada već predsednik Saveza studenata filozofskog fakulteta, povezuje se sa kolegama iz Ljubljane i Zagreba kako bi dobili širu podršku protiv otpuštanja profesora. Politička policija nije mirovala. 71. je on upisao fakultet. U toj prvoj godini su krenule i te racije koje su bile česte. Oni ulaze, samo kažu milicija, za svaku sobu ima po jedan ili dva, već više ne znam. Krenu da pretresaju posteljinu, garderobu, sve, ali sve prevrnu, sve izvale napolje. Đinđićeva aktivnost na fakultetu ostala je upamćena kao antirežimska, da ni pored toga što je završio filozofski fakultet u rekordnom roku nije mogao da se zaposli, kako je sam govorio, čak ni kao magacioner. Sa manje od 50 ondašnjih maraka u džepu odlazi u Nemačku da nastavi studije. Prihvatio sam ga. Jedini problem je bilo to što je hteo da brzo završi. Ne znam tačno koliko je vremena planirao. Čini mi se da je bilo za 2 godine, možda i manje. Očekivao je da završi u tako kratkom vremenu. Da sam mu rekao da je to nemoguće. U drugoj polovini 80. godina Đinđić počinje ozbiljno da obrađuje probleme ondašnje Jugoslavije. Đinđić se u Beogradu kreće u krugu disidenata intelektualaca, od kojih će jedan deo oformiti buduću demokratsku stranku. Odmah sve smo se uključili, počeli da skupljamo, ali tu je odmah izbio jedan konflikt jer je to bilo različito društvo. I vrlo brzo je on počeo da smeta. On je pisao i dalje svoje članke, a njima je on smetao gotovo fizički. Imao je Repić, jeli, Minđušu, sve ono što ovi tradicionalisti smatraju užasom. U filmu Zoran Đinđić neispričane priče između ostalog ćete saznati i koliko je krajem 80-ih bilo teško objaviti Đinđićevu knjigu koja je nosila naslov Jugoslavija kao nedovršena država. Film je na programu večeras u 20 sati.